Evo, pošteni gledaci, u KVS otvorenom studiju, što se kaže, ovaj klip kukuruza, za ne daj Bože, može i ko batina da posluži koliko je velik i koliko je to razvijeno, debelo, veliko, onako baš domaćinski u pitanju, je Consens Hybrid V grupa 6 zrenja. A to nas dovodi do sledeće teme. Ovde se nama gospodin Nikola Tiosaljević, koji nam dolazi iz centralne Srbije, stručnjak KVS-a za kukuruz, i naravno i za Mačvu, ali pogotovo zapadna Srbija, centralna Srbija, gospodin Tiosaljeviću, a tamo stižemo do toga. Možda smo malo previše pažnje posvetili plus for grain, zrno, kombajn, profesionalci, brzo otpušta vlagu, sve tu redu, ima to mnogo ljudima koji naravno koriste to, te prednosti hibrida. Ali šta je sa hibridima koji su za klip, koji mogu da se skidaju u klipu? Prvo, prinos, čim je FAO grupa veća, duže mu je vreme zrenja, nalivanja, znači mora da neki ekstra dobar prinos. Druga stvar, a o tome se više, nažalost, i više ne vodi računa, toliko u Srbiji kao nekad, svi znaju, nas je pročao kukuruz, zahvaljujući kukuruzu u klipu, jer on mnogo bolji kad zrije prirodno, kad se suši, bolje, ukusniji za stoku, stoka ga rađe jede, radije, gospodine Tiosaljeviću, nego bilo šta što se suši na gas ili na bilo šta drugo. Šta KVS nudi što se tiče toga? Kasni hibridi i pre svega za klip. Što se tiče hibrida, hibrida iz FAO grupe 600, hibrida pune vegetacije, kao što si Uroš i rekao, jel, hibridi koji su ovaj kasnostasni hibridi. Reč je o hibridima Consens, Kleopatras i Lukas. To su hibridi koji dolaze iz naše kompanije. Inače, KVS je već naravno i godinama i poznat i po hibridima, naravno, iz kasnih FAO grupa zrenja. U ovoj sezoni i u prethodnoj, naravno, kažem i za ovu sezonu, upravo tri nabrojena hibrida koji zaista su pokazali izuzetno dobre rezultate prethodno u centralnoj Srbiji, ali još uvek kod nas na tim terenima je berba beračima dominantnija u odnosu na kombajniranje u zrnu. Tako da zaista imamo ozbiljan, da kažem, portfolio hibrida iz FAO grupe 600. Ja bih tu hibrid koji upravo drži, što je hibrid Consens. Da. Hibrid zaista izuzetnih karakteristika. Hibrid dvostruke namene kako za dobru i laku berbu beračima, tako i za jako kvalitetnu i dobru silažu. Zaista radi se o jako robusnoj biljci. Bujan habitus je u pitanju. Tako i hibrid koji podnosi i ranije rokove setve, što je jako bitno. S obzirom da smo prošle godine, sećamo se kako smo proleće imali sa nešto nižim temperaturama, nismo imali, da kažemo, taj stres ispoljen kod tog hibrida. Znači imali smo jako dobro ujednačeno nicanje, što je preduslov, jel, za kasniji dobar prinos, pun prinos. Tako da sa hibridom Consens zaista jedna od prvih preporuka za naše proizvođače u centralnoj Srbiji, pored hibrida Consens, dva novija hibrida, pre svih naravno hibrid Kleopatras, to je naš hibrid za medalju, hibrid koji je došao iz naše istraživačke stanice u Staroj Pazovi, reč je o hibridu također iz FAO grupe 600. Ovo Kleopatras je. Tako je, namenjen za izuzetno laku berbu beračima, ali to je hibrid koji u zavisnosti naravno od agroekoloških uslova u, pričamo, septembru, oktobru mesecu može doći kao opcija kombajniranja u zrnu, što je jedna jako, da kažemo, bitna stavka za naše proizvođače koji žele kasnije, tako je, kasnije je FAO grupa zrenja, opet može, na primjer u 2019. godini smo imali jako povoljnu jesen, ako se sećaš i ti proizvođači, na velikom broju ogleda smo skidali sa vlagom od 16-15%, što je za FAO grupu 600 zaista impozantan rezultat, i sa prinosima od preko 14-15 tona suvog zrna po hektaru, pričamo o terenima prevashodno Mačve, Podrinja. Dakle, tako Kleopatras, to je veoma interesantno, da može tako da otpusti FAO grupa 600 zrenja, da se prvo skine izuzetan, tako rano, da, i da ono otpusti vlagu. Ali kažete, znači može tu i za zrno i... I za zrno, tako dobro. Je za kombajniranje, ali ono što je naravno prevashodno za izuzetno lako berbu beračima, jako lepo se komuša, to naši proizvođači prepoznaju, da kažem, na terenu, u samoj berbi. To je nešto što je bitno, manji utrošak energije i snage kod berača i kod samog proizvođača. A Lukas, pričali smo o njemu što se tiče silaže, to je dobro, silažni klip, ali jel to može kad se ostavi za zrno, da, korektan klip? Sve, jako sve je bitno, jasno. Baš tako, jako je bitno napomenuti da je hibrid Lukas dvostruke namene, znači pored toga što može doći u opciji kombajniranja u zrnu, to je hibrid koji odlične rezultate dao pre svega u silaži. Kad govorimo o silaži, govorimo o kvalitetu silaže. To je nešto što je veoma bitno našim proizvođačima naglasiti, pored kvantiteta, pored prinosa, koji su bili od preko 50 i 60 tona po hektaru, jako je bitno napomenuti i kvalitet same silaže, što je ovaj hibrid izdvojilo prošle godine na tržištu i naravno... Šta je sa gustinom setve? Kako to stoje stvari što se tiče, pogotovo centralne Srbije, kako da oni koji rade beračem u klipu, da malo podignu te norme kod ovih hibrida, da ostane to kao što jeste? Šta biste vi tu preporučili? Što se tiče sklopova, tu treba uvijek biti obazriv. I u razgovoru sa proizvođačima, uvijek u zavisnosti naravno od terena na kom kukuruz
naravno, gde se planira setva kukuruza, zavisnosti od preduseva, od drugih agrotehničkih mera, od kvaliteta zemljišta, što je naravno veoma bitno, i naravno same namene. Ako govorimo o berbi beračima, taj sklop može biti uslovno rečeno nešto ređi. Ali naša preporuka je da za ova tri pomenuta hibrida ti sklopovi, opet kažemo u zavisnosti od agrotehnike, budu između 60 i 68 hiljada biljaka po hektaru. Jako je bitno napomenuti našim proizvođačima da to, ajde da kažemo, uprostimo, da razmak unutar reda bude, da kažemo, nekih 23 do nekih 25, eventualno 26 cm. Ja, konkretno na terenima centralne Srbije, nisam, da kažem, pristalica tih nekih pretredno gustih sklopova za FAO grupe 600 na 19-20 cm, ali sa druge strane, naši proizvođači često greše, pa su ti sklopovi često na 30-31 cm, što je zaista dosta retko jest, i gubi se samim tim na prinosu. Znači 25, to je idealno. Neki optimum, da kažemo, 23 do 25 cm za ova tri nabrojena hibride. Kako pod nas, inače, u centralnoj Srbiji ima dosta smolnic, ima malo težih zemljišta. Težih zemljišta, tako. Kako pod nas ti hibride? Što se tiče težih zemljišta, ja moram tu svakako pre svega apostrofirati na Consens hibrid koji je godinama već prisutan na našem terenu i koji je hibrid koji zaista se pokazao, da kažemo, za smolnicu. Dugo godina, tako je, za tešku zemlju, upravo tako je hibrid koji ima jako dobro jednačanica, opet kažem tolerantnije na nešto niže temperature i setvenog sloja samog, da kažemo, kad su te temperature ispod 10 stepeni Celzijusa. To je znači konces. Tako je, hibrid konces, tako. I za loše uslove. A recimo tenja, malo lakše zemljište. Za nešto lakše zemljište, tako, i za eventualno neku intenzivniju, da kažemo, proizvodnju, gde možda mogu i nešto jači sklopovi da budu nešto gušći sklopovi, Kleopatras i Lukas. Kleopatras, dobro. Hvala na ovim korisnim informacijama, zaista konkretnim ovako, vi ste to baš i pratili, ali to su informacije iz prve ruke od proizvođača, iz iskustva, šta se to najbolje pokazalo. Tako je. I dakle, KVS jeste poznat po Plus for Grain, jeste poznat po kukuruzu za zrno koje brzo otpušta vlagu, ali nije da nema i ove druge, što je interesantno za klip. Naravno. Hvala na ovim korisnim informacijama. Hvala vam. A mi ćemo pričati naravno i o Plus for Grain tehnologiji i o hibridima za zrno i o klima kontrol. Ima tu još puno interesantnih priča u KVS otvorenom studiju.